Šahovski klub Aranđelovac tradicionalno se priključuje obeležavanju sretenja, sretinskih svečanosti, organizovanjem šahovskog turnira. Ove godine su specifične okolnosti, da kažemo, ali kakva je organizacija, koliko je učesnika, sve to će nam reći profesor Ćiraković. A inače, ovo je turnir koji je ušao u program i sretenskih svečanosti i Šahovskog saveza Srbije, tako da ovaj turnir predstavlja, da tako kažem, već jednu tradiciju. Ovo je 17. put da se organizuje i predstavlja jednu tradiciju i mesto gde svaki aranđelovački šahista želi da odmeri svoje snage sa protivnicima. Ovaj put smo im ostali dužni, jer mnoge ljubitelje šaha koji bi rado igrali ovde nismo uspeli da pozovemo, jer trebalo bi da bude oko 25 učesnika minimalno, a to nismo u mogućnosti stvari. Hoće li biti prilike ove godine? Pa to zavisi od ovih vakcinacija, od pandemije, od virusa, mutacije virusa, to već manje zavisi od nas. Bitno je da ove omladinci napreduju. Pa to je dobro čuti, dakle ima, kako vi kažete, i veterana i omladina. Da, da, ova naša ekipa koju predvodi velemajstor, ne njegovom krivicom, ali trenutno je u bodovnom zaostatku. Sad ću da idem da pokušam da pristignemo u omladinu. Vi ste dosta radili na tome da privučete mlade. Pa dosta smo velemajstor sa školom šaha redovno radi. E, sad je trenutno i tu zastoj, jer vidite, bolje je da nešto manje i uradimo, nego da izazovemo neku, jer to su turniri kad se organizuje prvenstvo opštine sa 100 do 150 pionira, to su osnovne škole u pitanju i bolje je da u ovom periodu ne učestvujemo na takvim takmičenjima. Inače smo bili, prednjačili smo u regionu i uopšte bili smo poznati po tome. Šta vas očekuje u ovoj godini? U ovoj godini očekuje nas lige za obe ekipe, očekuje nas ta, nadamo se, škola šaha. Pomerit ćemo je i ako bude bilo moguće čak i za tamo maj ili juni, ali kažem, vidjet ćemo sve šta će biti. Nadam se da će lige biti odigrane i ovo naše druženje, mi inače igramo turnire online skoro svako veče, to je jedan vid šaha. Jeste li da se prilagodite tom načinu, da kažem, igranja šaha? Pa jesmo, ali da vam kažem, šah je ipak sukob dve ličnosti, znate, i taj živi kontakt je neophodan.